Pozdrav svima. Dživ Džan Rabac vas pozdravljam. Danas ćemo praviti ovaj specijalitet. Dugo poznati, jako dugo se pravi. Bukvalno domaći kolač. Oblatne sa mlekom i šećerom. Pa, ajde da vidimo i da napravimo ovako jedan dobar kolačić. Pa i da napravimo taj lepi kolač koji ste vidjeli malo pre, kako izgleda. Vrlo jednostavno za ove oblatne. Trebaju nam 2 litre mleka, jedne oblatne, kilogram šećera i malo margarina, ali njega ćemo kasnije. Prvo sipamo mleko. Tačno 2 litre. Kad smo sipali 2 litra mleka, možemo odmah uključiti da se greje. Uzimamo šećer. Odnos je uvek 2:1, tako je 2 litre mleka ide kilogram šećera. I šećer se odmah isto može sipati. Stvar je u kuvanju. Kuva se približno 2 sata. Treba biti strpljiv. Nekad je to sat i po vremena, sve zavisi koju imamo temperaturu i koliko ćemo mešati dok se kuva. Imamo 2 momenta vrlo bitna kod ovog kuvanja. Imamo prvi je kad provri, pena od mleka će se dizati i tad moramo da sprečimo da nam ne pokipi. Tad će ta pena da padne. I sljedeći moment je dok imamo pene, još nije gotovo. Čim bude samo na obudu malo penice, to je taj drugi moment, odmah možemo reći da nam je fil za oblatne gotov. Sad ćemo sačekati dok se dobro ne ugreje, pa onda nastavljamo. Ovo je moment kad počinje da se diže pena i trebamo smanjiti na minimum ringlu, čak i u nekom momentu ugasiti. Evo ovo je moment kad može da pokipi. Ovdje treba biti strpljiv. Ovo je jedan od momenata kad nam pena polako pada. Imamo sad ovaj deo da možemo da vidimo vrenje i mleko sa šećerom. I polako će ovo sve da menja boju u karamelu. Sad stvari radimo da nam sva voda u stvari ispari, samo jedan mali deo će ostati. Sad možemo vidjeti da se skroz smirila pena. Znači, bez obzira na mešanje, nemamo više one pene velike. I sad treba samo vreme. Povremeno promešate. Da ne bi lepilo dole na šerpu i kuvate. Čujemo se još. I vidite kako pena odmah padne čim prestanete mešati. To je sad drugi, najduži stadijum, kada ukuvavamo fil. Evo vidite. Sad ulazimo u treću, znači prešli smo polovinu, a to je da možemo da mešamo fil, a ne diže se pena. To je ona prva, što sam rekao, prva opcija
Kada nestane pena, to je, ajde recimo, na polovini kuvanja. Znači, mešamo, nema pene. Isto možemo na jačoj vatri i na većem stepenu u ringu staviti ako je električno. On malo je već i šuška. Malo je gušći. I polako idemo ka toj karamel boji fila. Napominjem, sad bi trebali malo više da mešamo, znači ne smemo baš fil da ostaviti sam da ide, da sam radi. Ali ova faza, kad se zgušnjava, vrlo bitna, ne smemo skinuti pre vremena, da ne bi bio fil redak, niti smemo skinuti već kad krene kristalizacija i da dobijemo šećer. Imamo onaj divan miris karamela. Čujemo se kasnije. Dolazi do zgušnjavanja sve više i više. Kad on ovako prolazi kroz ovu šuplju, kad prepoznajemo mlaz, još malo. Ovdje vidimo sa strane kako se fil zgusno ili ostaje, lepi. I ovo je taj moment. Uzimamo parče margarina, malo samo, i dodajemo u ovu smesu. Samo malo, ćošak jedan, to je možda 20-30 grama. A razlog dodavanja margarina je da sprečimo da se kristališe kasnije fil. Znači dodajemo stvari malo masnoće. Da bi bili sigurni, stavit ćemo par kapi na hladan tanjirić ili porcelanski i evo, to je to. Vidite, čim se ohladi, skidamo sa vatre i prelazimo na drugi deo filovanja. U oblatnama imamo 5 kora. Prvu stavljamo dole. Uzimamo kutlaču, kašiku. Probamo ravnomerno rasporediti. I sa njom zalivati bukvalno ove šupljikave delove. Otprilike je to taman dosta količina za celu oblatnu, znači na sve 4 kore što dolaze, ili 5 ne mažemo. Tako da slobodno ovo možete zaliti. Malo i nek curi. Da ne budu suvi. I ovo je za dodatak jedan. Po sredini on će se razvući težinom. Stavljamo sljedeću koru. Oblatni. Ovo je vrsta vafla oblatne. Ne znam kako će se u kojoj zemlji nazvati. Vrsta je vafla koja se pravi poluindustrijski. Ovo su od jedne firme iz Sombora. Opet stavljamo jednu malo ovdje ovako na sredinu.
I bitno je da je ove gustine, da ne bi se oblatna natopila sa nepotrebnom vodom i postala gnjecava, da nam oblatna vafel bio onako krckav. Stavljamo još jednu koru, poslednju. Uzimamo jednu slobodnu tepsiju i ovde stavljamo bilo šta teško što imamo, da malo pritisnemo da nam se lepo oblatna skupi. Nadam se da vam se svidelo. Vidjet ćete i kako izgleda, to jest videli ste na početku videa. Dživdžan Vrabac vas pozdravlja. Pratite moj kanal, lajkujte, delite, šta da vam kažem, komentarišite, predlažite šta bi voleli Dživdžan Vrabac da vam spremi. Naročito pozdravljam sve ljude iz celoga sveta što me prate i slobodno nek predlože neko od njihovih specijaliteta da Dživdžan proba Vrabac da napravi. Svako dobro vam želim. Pozdrav, dobri ljudi.